Gaming channela. U ovoj epizodi ćemo igrati Minecraft preživljavanje, isto kao u prvoj epizodi. Nastavljamo ovo, pošto nam je malo kompjuter onda zabagovao, a izvinite zbog kraja. Mi smo baš se nadali će nam se nekako se preziva završi tako. Sada kopamo kamen. Treba nam materijala. Ugalj. Nemamo još drveta, nemamo za kameni kramp. Treba nam drvo, mi smo gledali po drvo čini se. Ma, išli smo u prošle epizode. Ugasimo se. Ovaj drug što priča izgleda će leti napolje odmah. Jebote bor, bježem nam. Ubi ga. Gdje je? Vodi ko sad, ja u prvoj epizodi, koji je ovo čeka ovdje? Pa, bije. Dva. Gdje je dva? Ene, tamo. Uđi ti unutra i zakopaj se. Sigurno. Stavi ti to nešto. Šta smo? Još 4 strele. slatki. A kad imamo krevet? Pa, što nisi tražio ovce? Ja, kako? Ja idem tražim ovce, ti kopaš. Ako ne možemo... I šta je vam priča? Kopam uve, ga smije priča, ne čujete, nije njima kompjuter kao nama. I nastavljamo. Nisam. Kopam uve. I evo nas. Uf, odakle mi došlo? Malo mi igre. Može. Šta da vam... Usto neću ništa da pričam. Bolje da vam pričam. Šta pikost? I 2 streljac. Mi smo vam dobro došli da kupimo kamenje da bi napravili šta? Ne znam. Što smo došli vam dalje? Pa zato što je noć, brate. I idemo u nolje zato što je... Sad čekamo dan, jel? Kad će čekaj da odu? Pa svane. I mi ćemo prekinuti, pa ćemo sačekati dok svane. Ćao! Sad, nastavljamo. Svanulo je. Šta nije još svanulo? Sadili smo drvo. U pećini, evo. Da, moramo ići sad u potragu za ovicama. I pravo za šljunak da napravili... Još jednom mi kaže neku ružnu reč, ima da ga ošamarim. Dobro. Moramo ići van luka. To je kuća. Ni kreveta, ni ništa. Zato što nismo stigli, gledali smo kuću, ništa. Sada trenutno nešto radi. Šta radi, ne znam. Valjda ti igraš. U stvari ja igram, a on igra tamo.
Sad ćemo prekinuti zbog laga. Ista. Nastavljamo. Napravili smo gvozden... Kameni. Kameni jebote kameni. Kameni kramp. Kameni kramp smo napravili. Sada idemo u potragu za ovcama da bi... Ja, kako ćemo se vratiti kući poslije? Koji? Ne znam, no. Znaš šta ću? Kako ću spavam? Pa legneš u krevet, brate. Pa gdje mi je krevet? Pa idem ti ga kući, brate. Kovčez? Čest. Čest. Šta nas kada? U sljedećoj Sljedeće epizodi... ćemo snimati moderne kuće, odnosno snimat ćemo jednu kuću koju smo mi napravili, onako koja je bilo do sada su pravili, pa ćemo snimati kako smo unutrašnji izgled kuće i... A možda će biti i tutoriali kako napraviti modernu kuću. Da, bit će isto i kako napraviti svašta nešto što vas zanima, na primjer. Enoga kostur. Šta? Sakri se, tako. Nije ničeg. Aha. Moj ti. Šta je? Ma kaže njemu. Aha, Ne čuo? ne znam. Moramo zaklati zeca. Što će? Hrana, izvini. Pa da, vrate, što će nam? Imamo zečeva pored sebe ko Koliko da komši ovdje tvoje. konja, ali... Ali, nemamo pojma. Moramo naći... Ali- Da li ste znali da li znate kako postaviti kovčeg na magarca? To sad može u 1.8 verziji. Može u kojoj hoćete verziji, ali Nemamo magarac. snimit ćemo i zato tutorial. Polako ćemo privoditi kraj ovu emisiju. Emisiju. Vrate, evo ih ovce. Nismo se mnogo odmakli. ovce. Polako ćemo kraju privoditi ovu emisiju, evo samo da... Sad ćemo mi stopirati Dok zbog laga. I vraćamo to će se- biti to za ovu epizodu. Hvala nam što ste gledali, like, share, subscribe. Ćao!